I razmišljam ja, aj se seksnemo i ići ono lagano. I ostali mi kod mene, bi što bi, taj deo ću preskočiti, ništa naročito. Čekaj, a da te pitam, kako ti nije jasno s kojom ženom, kako se ne zainteresuješ na tu decu? Kako ne znaš, kako, šta je to s tobom? Sa tom malom devojkom? Uopšte. Slušaj, ali te pitala si za ovo, aj ti u par rečenica. Bi šta bi, prespava kod mene, odem u restoran da radimo i ona više nije bila ista. Niti riba, niti s radnicima gde oni okom tu skokom, nego ušla gazdarica i viče, naš restoran, ovo ono. Ja se, brate, usrem tog kofera i tog ponašanja, stvarno, znači samo zbog toga. I krenem ja, ja sam fin. Pa onda više eksplodiram, pa krenem, aj, pernuli ti majku. Da. Ali ja mogu dugo da trpim. Ja krenem na cijele mile da joj kažem da malo ide kući, da ne može da se useli prvi dan kad se upoznala. Da, malo ide kući. I ona me tu iskulirala, kao ovde 23 dana što sam joj pričao da me malo olabavi ovde, ne bave 2%. I ja posle malo direktnije joj kažem da treba malo ipak da ide, da ne može, znaš, ono, u kontinuitetu da ostane kod mene. I njoj se faca ovako izopači, ovako. Ja kažem, ide malo kuću, ovako. Neće mi da je vozim, uze taksi i ode. I ja 24 sata nisam odgovarao na poruke, ništa, iskulirao, prošao sam se kofera. Znaš, nije ona meni što lože uradila. Samo mi se malo prerano uselila. Da. I vikala naš restoran. I... Što mi to poznato, bebica ću. Rad, ja sam svu svoju ušteđevinu, mislim nekih 800 evra. Nekom je to puno, nekom je to malo, meni je to bila moja ušteđevina. Kućice za kjera. Ja sam to stukao tamo i vrtim. I ide. I događa se da ona ode, bleji tamo, ja ostavamo, radim, borim se levo desno i meni jedan dan. Republička inspekcija. Ova cev ti široka, ova ti uska, seci zid, zatvori roštin, otvori pizza peć, op, radna inspekcija. Idemo, procena rizika, elektroinstalacije, gde ti ovo 16.000 dinara? Čekaj, ti si sad meni spametio. Ja sam joj rekao da ide, ona otišla. Ja sam čula sa mojom Ivkom, moj numerolog. Žena gleda u brojeve. Bože, gospode, šta se ovo dešava? I ovim rečima mi je rekla, pogledaj ruke. U krajem januara upoznaćeš jednog momka, ući će od početka realitija, vidim sad... A da ga tek upoznati? Ne, upoznaćeš, bit će ti na početku antipatičan, a posle će ti biti toliko simpatičan. 85. godište je i slobodno... Zakuni se. Da, evo, kunem ti se svega mi na svetu. Svega na svetu. Svega mi na svetu. Dobro. I ja se sprdam, ući će neko, ući će... Antipatičan ti... Da, i sad ja razmišljam, ti si mi bio antipatičan. Pod jedan. Ušao sam od početka. Ušao si od početka, danas sedeli prvi put u poštioni. Smeškali, smejali se, bilo ono lepa šala. Da. Ja? Mogu ti nasmijem, priznam, mogu ti nasmijem. Ja sam se kunem u šoku. A ja sam se tek povratio, ja sam se tek ne povratio. Mene. A stvarno tako bilo. Kunem ti se životom. Ajde, privime u opis. Imam snimljen audio... Ja ti verujem, meni kad nema se kune, ja verujem. Moja mama ima u telefonu, gde mi je pričala. Ona gleda u numerologiju i u broj i datum rođenja. I rekao mi je, upoznat ćeš, kaže, prvo će ti biti toliko antipatičan, nećeš moći da ga smisliš. Tu me ložiš mi njega sad. Kunim se u sve na svetu. Daj vero da se zakure, ona nije takav lik, nije takav lik. I kraj januara je. I on meni od danas postaje simpatičan, pričamo. Zato što sam si ja malo rasteretio u odabranima. A u početku nas zajebavali, kao u smislu ti i ona ćete završiti zajedno, ti si Zora, jel sećaš koliko sam smisio? Pa znaš što mi stvarno rekli ljudi kao da liči jedno lepo. Zato mi kada se ukolala, zato sam ti rekao dođi da popušam u cigaretu. A znaš što se meni desilo? Ja sam se izolao u odabranima dve nedelje i ti jako dobro znaš kako to funkcioniš s tim provokacijama. Evo, mama, pusti na Instagram. Pusti na Instagram. To je to video poruku. Čekaj, gledaj, ovdje imaš mama, hoću da zove tvoju mamu. Tonski snimak Ivka koja je pogodila Saru i Aleksandri da će dobiti dete. Pusti taj snimak. I da će biti zajedno. Šta mi je rekla krajem januara? D slovo, 85. 6. godište. Ugostitelj, evo, života mi mog ne pomerila se odavde. I kaže, ti ćeš biti s tom osobom. Evo, majke mi moje. Brate, evo, naježio sam se. Evo, kunem ti se. Ja budem tako malo sujeveran. Ona je pogodila... Vidiš ovaj konac u nosi. Da, ona je pogodila... Mene, brate... Pobježi čovjek, ostavim se. Mene, rekao bi su izastao, mene te vračare gatra ne zanimaju, ali astrolog, numerolog, razumeš? Jasno. Da pozovem da pitam. Od reči do reči, Ivka. Ona je... Čekaj, nemoj tu da me boksuješ.
Ona je caru i Aleksandri predvidela da će završiti zajedno i da će imati dete. Aleksandra Nikolić je reklamirala. Ja vidim kod Aleksandra Nikolića, tad nisam bila u dobrim odnosima sa njom i ulazila na storije kod nje. I ja pozovem i ona kaže, Miksi, i tu počnemo priču. Nije mi samo to rekla. Pričala mi je za skraćeno, gde će toliko da me zajebe. I ja sam to puštala, on je bio bled kao krpa. Kaže, osoba kaže, i pući će skroz. I nećeš verovati kako će se to završiti. Sve što mi Ivka rekla, evo sad dolazi na moje. Ivka, astrolog, numerolog, života mi je mog. Evo, možda izaći. Cool. Znači, ćao, Janu, še. 25. krajem januara. Da, da, i kaže, vi će ti, nije rekao da će ući, da. Vi će ti antipatičan, pa posle... nećeš ga primećivati. I onda će ti postati, evo ti treba sam mislim... A zašto si desila? Simpatičan. Ti... 85-6. godište, ugostitelj na D slovo. Ivka što je pogodila caru Jalegis, da će dobiti dete. Ti si, ti jako dobro znaš kako ti ide s tim provokacijama i ja se trpim dugo sa što nešto. Evo ja tek sad vraćam... I odlazim u odabrane i relaksirao sam se, pa sam ja prvi put bio u prilici da može go se našalim, da može ono kao, znaš ono lagano, samo ništa stres. Pogledi. Znači ne mogu da verujem. Na D slovo ime, kaže, ugostitelj bavi se ugostiteljstvom. Kaže, prvo će ti biti... Bavi se cijel život ugostiteljstvom. Kaže, bit će ti antipatičan, a kaže, a posle će ti postati toliko simpatičan da je to nešto neobjašnjivo. Najbolji. Ništa, pričam ti svaki dan po jednu moju priču. Sve su mi smešane. Evo, znači ja sad vraćam film u glavi, za skraćenog mi isto pričala. Zajebaće, da ćete baš ono zajebati. Zajebaće te. Ja sam to sve puštala skraćenom, čuo je sve. I on je bio bled kao krpa, samo je menjao boje. Pusti ovu šta priča, ova nema veze s vezom, nema veze s vezom. Rekla mi je i za Zolu. Da. Će se igra. Apsolutno. I da ćemo biti diskvalifikovani on ili ja. Da ne možemo zajedno u istom prostoru. Pa ne možete, to je očigledno. I on uradi to što uradi i Bog me na neki način pogleda u smislu. Jer, ko zna šta bi on radio ovde za 2 meseca, moja diskvalifikacija... Bila si sjebana jako i nekako sad si se povratila. Da, da. To je super. Cool. Ovde se ne čuje ovaj zvučnik. Pa zašto ja proveravam? Čuje se, svi za sto. Pa ja vam nismo prošli počuli. Eto. Znači, ne mogu da veram. Još na D. I ja sad vraćam film u glavi i znam jutro što sam pričala sa tobom i kažem, Dario je cool, i uvek sam govorila... Imam, neću da ti što. Rekao, cool lik, kad nije s ovom Snežom i mislila sam ja da ste se vi dogovorili. I sad ja, šta mi je Ivka rekla? I rekla mi je, Ivka, setit ćeš se mojih reči. I evo, sad... I htio sam ovo da ti ne priča svaki dan. Kad sam rekla, ajmo na cigaretu, baš sam te pozvala to da te... Da možemo, hvala ti. Ovo sam teo i volio bi da ne pričam o Sneži, jer ako ja ti završim priču, ti više nikad ne pričam. I meni 4 inspekcije u jednom danu. Dolaze, smeju se, sreću se, znaš tu. Što je inspekcija? Prijavljen sam, anonimno. Da mi fali ovo, da mi fali ono, da treba ovo, uvijek nešto fali. I meni, brate, moj posao...